Dakle, ekipa sa... Ko nas vozi? Marko. Evo, Marko nas vozi. Branimir, Brane. Brane instruktor. Evo, idemo lagani Đirić, fino. Da vidite kako to Brane dobro radi. Da vidimo. To. Ne radim ja, radi Marko. Nema veze. Brane ima... Sličnu metodu koju ja. Stopić radimo na vidnom polju. Da, mislim se nešto naprijed. Ima pješake. Da, dobro. Market, samo ljubav. Da. Dobro. Samo gas. Samo ljubav. Samo ljubav i gas. Evo, malo po Osijeku. S Vukovarcem. to, bravo. Znači, Brane iste metode koji ja, jel? Iste metode. Ma, tak, treba čovječ. Šalobakteri. Samo šalobakteri i ljubav i to je to. Malo po Osijeku, tu ne vozamo. Nema veze što. U Vukovaru. Market to zna, vidim ja da to zna. A bio dva put u Osijeku, kao znam ja nešto. O, nema veze što, promet, samo pratiš i gotovo. Pozdravljam ekipu. To. U autoškoli, moje kandidate. Tako je. Luna, jel ta? Da, Luna. Luna, tako. Nova Luna. Nova Luna. A stara Luna? Staru se ja polako. to. Na pozdravljanje tebe, Marko, sviđam se. Tako je. Ja sam pozdravio ne ostale kandidate, tebe nisam sad. Ne, o vezi, to je to. To je to. Tu smo mi nešto isto se umotali do Osijeka. Tu se možda da. Evo ti korsica ista. Znači, korsica dobra? Dobra je, da. Pa, da. Dosta pregledna, što se tiče kandidata, udobnosti, okej. Okay. Mm. Vidjet ćemo, bit će izmjena za dobit nekih vozila. Dobro je, dobro je. Level up, ili tako? Da. Samo prema gore, ništa dole. Market, koji si sad? 26. Znači, već si blizu, a? Blizu. A vidi se vještina, vidi se da već to vada. A malo ga sad pere trema, a? Ne? Da. To ti je sad dobro, ko na ispitu si. Ovo isto, da. Sam na ispitu ne pričamo sa ispitivača. Ne. Sam on, ja šutim. Dobro, ja isto volim na ispitu šutit, kužiš da bude ono fokus. A, kak ti je ovoga na ispitu, jel ti zna muzika bit? Ili skroz gašena? Gašena. Da, negdje kod nas, naš, kod nas negdje malo na, daju, na da, da, daju malo onak tek toliko da titra. A ne. A da bolje oni imaju komunikaciju. Da. A uvijek ko kaže, stiše ti da se čujemo. Da. Da. I onda kaže Marko, što ste rekli? Da, da. A dobri su pitivači, okej su. Da, super, ja isto nemam nikakvu prigodu. Tako da respekt ispitivačima, evo. Nije lizanje guzice, guž, nego onak. Stvarno je dobro. Eto, betonog što uleću. Da. Tu ti je trulac poznati. Vičak. A, onaj, da. Ne uvjerovat da sam to fulo. Prosto sam ovo da kužiš. Da, čovječe, fičo onaj. Ne znam, još ga sad neko snimit. Kaj je to, T-55? Ne znam. Mislim, ja igram World of Tanks, zato ću... A, ne. Je, T-55, čovječe. Da, mogu sam još malo napred, ali ima ne smeta. Ne, može, slobno. Malo ti bolji pregled za pišake i tako, ali oni su jednostavno. Čovječe, da mi to nisi rekao, ne bi ga vidio. Naš poznati fičak, no. Da, crveni fičak. Čekaj, to je baš taj ili? To je tu bilo, nije taj. A, no, tu... ono, dobro, onoga to nema. To je tu i bilo. Tu, jel da? Da, ono? Tu ga je odnio, tamo u Buda skroče. Ima na YouTube. Da. Nisam znao da je to tako te veliki tank. Nije, nek ti fičo mali. Da, fičo je mali. T-55-ica. A moraš sve voditi računa, vozi sam, si već,
nema, ili voziš ili staješ. Onako je. Apsolutno, ne prekirat kočenje, to je to. Više da koče motorom. Apsolutno. Ovo je narodni. Polako staje, stalo staje. Mogu sam si stala kuze da ne držim. Da. A dobro, ajde. Sve za kanal. Sve za kanal, da. Da, da, da. Da. Vide Franje, dobro? Pa dobro, snalazi se. Znaš šta, to su te godine, ono, 30 i neke, kužiš, treba je to malo ranije, ma nema veze, ide dobro, da, dobro. Da, što su stari, njima je teže. Da, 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 da. Imaju svoje obveze koje, ono... Da, ima čovjek svoje nekakve, lupaju, da, kužiš, i onda... Imam jednu kandidata, isto je, 40-ka godina, jel, ali ono, žena radi ovo, ono, i to, odmah je teže. Da, da. Fokus dođe da, umorna. Je, je. Moramo kombinirat nekako, ićemo to. Treba naći sporkaus. Da, samo lagano krugić, evo. Ko bo. A nismo gužno upali. A zna se i tu, a? Spetlje. Ja, u Zagrebu, Zagrebu 4,5-5 stari, to gotovo. Osijek ima vozilo više nek stanovnika. Jel? O, da. A. Ne udara njih cijena za ovaj, naftu i benzin. A, taj, taj. Moraš se voziti. Ajde poguraj malo Marko. Pa ništa, ajde. Malo klija. Prvo ja ću izaći van. Pa pokažeš im, ajmo, ajmo. Sad znaš, sad znaš. Samo ravno. Samo da. Ako ne znaš kuću, samo ravno. I povratak u... Tako je. Port House. Evo nas natrag. Idemo lijevo. Na početnu poziciju molim lijepo Marko. Izbjegnemo rupu. Što, bude li tamo truca malo? Ti, da, da, da. Sad se ga opro, evo. Sad, da, od džaba sad će mi prljav. Dobro. Evo ga, to je to. Pozdrav ekipi iz Zagreba. To. Kandidatima od truca. Čekaj, sad ćemo mi to još vani napraviti. Da, može, može. Idemo, siguraj vozimo. Markice, dobro bilo. Bilo je. Bilo je. To isto. Evo ekipica, to je bilo to. Brane iz autoškole Nova Luna nas je provozao fino. Markic. Nisam ja vozao Markić. Markić je to dobro odradio, evo pa to bi bilo to. I normalno ako ste u Vukovaru, pišite se u to autoškolu. Tražite Braneta, samo ljubav. Samo ljubav. Ajde, bok.